Poštovani gledaoci, Akademija Srpske narodne igre je organizovala svetosavski recital i zabavu. Ova veče protekla je uz tradicionalnu pesmu i ples. A najmlađi članovi naše zajednice su za vas pripremili mnoštvo recitacije. Pogledajte kako je to izgledalo.
Iskusite najbolje od inovacije High Park Nissan. U High Parku Nissanu vas očekuje tim profesionalaca koji će odgovarati na sva vaša pitanja u vezi novih Nissan automobila i načina plaćanja. Za više informacija u vezi novih Nissan vozila i 0 kamatnih stopa javite se Marku, Niku ili Banetu na 416 762 7537 ili dođite u High Park Nissan na adresu 3275 Dundas Street West. Ajde i sada ti da nam se predstaviš. Kako je tvoje ime? Mija Bulatović-Stojanović, Mija, možeš da nam kažeš šta ćeš ti da nam recituješ večeras? Svetom Savi. Hoćeš i ti u Svetom Savi? Evo, okej. Ja ću da ti dam mikrofon, a ti nam izrecituj. Jutros me je probudila Veleć moja majka draga. Ustaj kćeri, osviće nam srpskog roda Sveti Sava. Ustala sam, obukla se, pošla rado, evo, amo, da zajedno mili gosti Svetom Savu proslavimo. Svaki Srbi danas peva uskliksimo z ljubavlju, a na njegova pesma leti u nebesovim Svetom Savi. Bravo! Bravo. Anja Stanojević je sa nama da nam izrecituje Moja vera. Izvoli. Moja vera. Zapitaju mene često što sam uvek vedra lika, kako grubu sudbu nosim, bez vapaja i bez krika. Kažem tada, u mom srcu jedna svetla iskra ima, zvijezda koja daje smisla u mom životu i snovima. I samo s pravom verom čovek u bedi mira nađe, s puta pravde i istine o životu retko sađe. Jer kad nas sudba kinji i nevolja gruba tera, lakše će ti patnja biti kad ti život štiti vera. Vera ne zna šta je mržnja, šta samoća, šta dosada. Vera diže, vera krepi, ko veruje ne propada. Vera dušu našu bodri, od niskih se strasti čista. Ko veruje ne zna šta su gadne zlobe i zavisti. I u najvećim stradanjima kad nam se vera nija, misliš nesrećenje, laženstvom u srcu vija. Jer zato u životu kada klone duša meni, moja vera došepne mi čovek bude i napred kreni. Zato sam uvek veder kad mi vera život sladi, a vera je životvorna, od čoveka diva gradi. Bravo, bravo. Kako je opet tvoje ime? Mija Bulatović-Stojanović, Tvoje ime? Marija Jokić, Marija Jokić. Nađa Prostran. Nađa Prostran. Okej. Vas tri ćete da izrecitujete nešto. Šta ćete da izrecitujete? Želja Svetog Save. Ko počinje? Nađa. Onda ja. 20. ovog veka Sveti Sava na nas čeka. Savi sine on nas gleda gde brat bratu mira ne da. Pa se moli višnjem Bogu da nam dadne ljubav slogu. On poziva braću milu da čuvamo i u srpsko slavije i da drže pravoslavije. Da se srpski jezik širi, da se brat sa brata miri, da se slavi srpska slava, to nam želi Sveti Sava. Bravo! Bravo! E sad je došao na tebe red. Kako je tvoje ime? Sofija Bogdanović. Sofija Bogdanović. Možeš, Sofija, da nam kažeš šta ćeš da izrecituješ? Na Svetoga Savu. Za Svetoga Savu. Izvoli. Kad ste juče, mila deco, svi radosni bili, čistom dušom svete pesme ugodniku vili. Pesme vili na njegovu i na svoju diku, Svetom Savi srpskog roda prvom prosvetniku. Na me pade, ne znam zašto, neka briga ljuta, uzdano sam toga dana nekoliko puta. Kako je to njima teško lutati po tami, u tuđini unesvojiti, vidite se sami. Biće, jeliće, aj na vodu milče, tiće, biće, jeliće, aj na vodu milče. Il na vodu jeliće, ili na livadu, il na vodu jeliće, ili na
Dobroveče, Dragana. Svetosavska veče kod Bate Marčetića. Utisci, kako se dopalo večeras, par reči? Dobroveče, bolje vas našla. Fenomenalno je veče sa decom, ovo je za decu napravljeno, tako da kao i svake godine što gospodin Bate napravi, bez problema, bez incidenata sa decom, deca su najlepši dar i sve za njih je ovo, tako da je... Tvoja čerka je deo isto Bate Marčetića, grupe Bate Marčetić. Jeste, ona je deo drugi ansambla koji sledeće za 2 nedelje tačnije nastupaju u Montrealu sa grupom, sa prvim delom ansambla, tako da idemo gore. Hvala puno, Dragana, na rečima i da znamo da se dešavaju u Montrealu uskoro. Hvala puno i vama. Hvala puno, sve najbolje. Iskusite najbolje od inovacije High Park Nissan. U High Parku Nissanu vas očekuje tim profesionalaca koji će odgovarati na sva vaša pitanja u vezi novih Nissan automobila i načina plaćanja. Za više informacija u vezi novih Nissan vozila i 0 kamatnih stopa javite se Marku, Niku ili Banetu na 416 762 7537 ili dođite u High Park Nissan na adresu 3275 Dundas Street West. Dragi gledaoci, primakli smo se kraju naše današnje emisije. Za sve sugestije, informacije, mogućnosti reklamiranja možete nas naći na našem web sajtu www.serbiantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić, hvala vam na pažnji i doviđenja.